Veliki pozdrav sa kanala, veliki Miloš. Kiša pada, ja sam pod tremom, iza mene vidite nacepana drva. Uskoro će da se završi ovaj dan, već je oko 7 sati, možda i pola 8, uveče. Znate šta? Pravi muškarci znaju kako da pokažu emocije. Pravi muškarci su vrlo osjetljivi i osluškuju sebe. Pravi muškarci, savremeni muškarci, umeju da podele svoje emocije sa drugima, sa ženama. Umeju da budu iskreni. I da priznaju da im treba nežnost, da im treba zagrljaj, da im je potrebno razumevanje. Spremni su da priznaju da se plaše, da su ranjivi, da su ljuti, povređeni i tako dalje. E sad, sve ovo što sam naveo, to je zapravo uobičajena priča danas u medijima. Stalno se priča o takvoj muškosti koja samo treba da postane osjećajna, muškosti koja treba da sagleda svoje emocije i da ih pokazuje. I da ne moraju muškarci biti toliko čvrsti, stabilni, nego treba i da zaplaču kada im se plače i da priznaju da su osjetljivi, plašljivi i tako dalje. I gledam to, slušam to i prosto ne mogu da verujem da u medijima danas samo takva priča prolazi. Samo se ta priča vrti kao da je rešenje svih problema, muških problema i ženskih problema i problema društva generalno, u tome da muškarci priznaju svoje emocije i pokažu svoje emocije. A to je takva obmana, da ne kažem laž. A to je zapravo u najmanju ruku sagledavanje stvarnosti koje nije kompletno, nego to samo jedan delić stvarnosti. Istina je da muškarci treba da pokažu emocije, ali pogledajte šta se dešava kada se atmosfera u društvu pravi na takav način, da se stalno ponavlja ta priča. Imamo sve više i više muškaraca koji su nežni, sve više i više muškaraca koji nose žensku odeću, sve više i više muškaraca koji se izražavaju kao homoseksualci, ili ne kao homoseksualci, nego sada je najveći bum izgleda da budete nešto neodređeno. Da budete muškog pola, ali da ne budete muškog roda i da se svakog dana možete osjećati kako vi želite i kako vam dođe. I tako, bla, bla, bla. Čas kao muško, čas kao žensko, čas kao dete, čas... Mislim,
u beskraj, u nedogled. Umesto da se priča o tome kako muškarci treba da pokazuju svoje emocije, treba da se priča muškarcima kako da budu muškarci, kako da stvarno budu muškarci. Činjenica je da se ženama ne sviđaju muškarci koji su osetljivi, plašljivi, nežni i koji stalno pričaju o emocijama. Ne mogu žene da vaspitavaju muškarce. Ne mogu žene da kažu muškarcima kakvi oni treba da budu da bi ovaj svet bio lepo mesto za život i da bi se čak žene nisu sposobne ni za to da muškarcima objasne kakvi treba da budu da bi se dopali ženama. To je stvarno čudo jedno. Ja iz svog iskustva ličnog znam da biti fin, biti povučen, biti preterano strpljiv, biti spreman na odricanja, puštati da se sve u međuljudskim odnosima dešava spontano, biti nenametljiv, kulturan i tako dalje, to se ne isplati. A pogotovo se ne isplati u tom smislu ostvarivanja uspešnih muško-ženskih odnosa. Dakle, takve fine te osobine jednostavno ne pale kod žena. Žene same žele i vole ove frajere koji su opasni, gadni, misteriozni, bogati, strogi, mačo, uzbudljivi, lažovi čak, lopovi, svašta. Jednostavno, žene su spremne da se predaju pre takvima nego ovima drugima. Tako da je ženska odgovornost za stanje u društvu i za međuljudske odnose, odnosno za muško-ženske odnose, ogromna. I ako se žene žale na to kako su im veze neuspešne, pa bolje da poprave sobstvene stavove i sobstvene postupke i sobstvene izbore. Sobstveno stanje u umu i u duši, da se pozabave svojim nekim navikama, greškama i uverenjima. Tako. Jer to je zapravo jedna nepregledna tema. Gledam dakle te medije i kada naiđem na neku priču o muškosti, o muškarcima, to mi naravno privuče pažnju i onda samo vidim da opet neki muškarci ili neke žene govore kako muškarci treba da prihvate sebe i da treba da budu nežni i da izraze emocije. Mislim, šta reći? Umesto da se govori o tome da muškarci treba da budu odlučni, da treba da budu hrabri, da treba da prevazilaze svoje emocije, da treba da budu razumni, da treba da budu odlučni, da budu sposobni, da budu snažni, izdržljivi, da štite žene, decu, porodice, zajednicu, čitavu, da budu spremni, da jasno kritikuju ono što nije dobro, i da moraju da kritikuju kako muškarce, tako i žene, i decu, i sve pojave koje nisu dobre, koje su štetne i tako dalje. Mi ih učimo kako treba da prihvate svet takav kakav jeste i da svako ima pravo da
se osjeća onako kako se osjeća, da deca imaju, zapravo da žene pre svega imaju sva moguća prava koja imaju i muškarci, da žene treba da se izjednače sa muškarcima, a da onda posledično i deca treba da se izjednače sa odraslima, sa roditeljima, i da na kraju i kučići i mačići treba da se izjednače sa decom i sa ljudima, i da sve životinje dobiju ljudska prava. Mislim, stvarno, svet ide u tom smeru. I sve to zajedno je jedna velika perverzija, a ja, nažalost, ne osjećam da imam dovoljno moći kako bih popravio situaciju. Međutim, barem na ovaj način mogu da dam neki doprinos, da kažem šta mislim, šta primećujem, i da tako iskritikujem ono što mi se ne dopada i da dam možda neki pametan savet. Ne smatram da sam baš značajan u tom smislu, ali bolje reći bilo šta nego ne reći ništa, i bolje uraditi bilo šta nego ne uraditi ništa. Tako da, barem ovo mogu za sada. Muškarci treba da se izraze na mnogo načina, na mnogo drugih načina, a ne na samo taj jedan jedini način koji se promoviše, a to je izražavanje nežnosti, uplašenosti i razdražljivosti i tako, takvih sličnih osjećanja. Muškarac treba da sebi postavlja pitanje kako da prevaziđe te emocije, a ne samo da ih izrazi. Žena je ta koja sme samo da ih izrazi i da ostane na tome. To se ženi zapravo mnogo više prašta nego muškarcu. A ako muškarac ostane na tom nivou anksioznosti, depresije, suza i straha ili te nežnosti, on se nikada neće dopadati ni samome sebi, a kamoli ženama. I nikome neće da predstavlja dobar uzor, nikome neće da predstavlja dobar autoritet, niko neće moći da se ugleda na njega. Uostalom, nije ni tačno da muškarci ne izražavaju emocije. Niko nikada nije rekao da muškarci nikada ne smeju da zaplaču ili nešto slično. Nego je to samo jedno prirodno vaspitanje od detinjstva, da se dečacima govori da moraju da se bore sa svojim strahovima i da ne smeju da budu plačljivci, nego moraju da budu hrabri i čvrsti, izdržljivi. To je tako jednostavno, mislim, to je zapravo jasno, potpuno jasno, šta je tu čudno. I takve osobine su svima potrebne, i muškarcima, i ženama, i deci, korisne su. To znači biti zreo, biti odrastao, biti sposoban, biti čovek. Velika je opasnost od tih, kao što sam rekao, perverzija i nastranosti. Mi tako, kao društvo, uzimamo neke negativne primere, kao što je, na primjer, to što neki muškarac pretuče svoju ženu, i onda, pošto se to ponavlja i pošto ima više muškaraca koji to rade, onda se vrlo lako napravi slika o muškarcima kao o zlotvorima. I vrlo lako se svi ubede u to da su muškarci toksični, i to je jedan vrlo bitan i popularan izraz, toksična muškost. Stalno se provlači u medijima. Dakle, toksična muškost, i da muškarce treba popraviti. I da muškarci ne smiju nikada više biti ovakvi kakvi su bili do sada, i da su muškarci uvek tokom cele istorije bili jako loši, jako zli, i da su krivi za sve loše što se desilo. I sad kao bajagi, ako
budu preuzeli ženski model ponašanja i gledanja na svet, onda će svet doživjeti procvat. A to je takva glupost. Pre svega nije tačno da su muškarci uvek bili zli i da su svi muškarci zli i da su za sva zla ovoga sveta odgovorni muškarci. To nije tačno. Drugo, i žene imaju svoje učešće u svim tim zlodelima na neki svoj način, jer svi muškarci imaju majke, a sve žene imaju očeve, svi muškarci imaju sestre, a sve žene imaju braću, i svi muškarci imaju ćerke, a sve žene imaju sinove. Tako da smo mi svi uzajamno povezani i isprepletani. Tako da je vrlo teško podeliti odgovornost i reći da je samo jedan pol odgovoran za nešto i kriv za nešto, a ovaj drugi je nevin i čist. Dakle, uzmu se tako ti neki primjeri nasilja i onda se proglase svi muškarci za loše i onda kao bajagi trebalo bi da žene preuzmu vođstvo, pa se onda vaspitavaju nove generacije u tom maniru. Možemo nešto da naučimo od žena, možemo nešto da naučimo od dece, možemo nešto da naučimo od homoseksualaca, možemo nešto da naučimo od životinja, i tako svi treba da se izjednačimo i da izgubimo svoj identitet, da muškarci više ne budu muškarci nego da se liče na žene, i tako homoseksualci da budu sve brojniji i da životinje imaju potpuno ista prava kao i ljudi, i na kraju više se ništa neće znati. Kao što je već je to očigledno da se u svetu dešavaju potpuni poremećaji čitavih društava i civilizacija. I zapravo, boreći se za prava, pravo glasa, slobodu izbora, pravo na rad i tako dalje, evo mi smo na kraju došli do toga da imamo pravo da kažemo sve i svašta, ali će zbog toga šta god da kažemo, te naše reči biti omalovažene, zbog toga što isto tako svi drugi ljudi imaju pravo da misle šta god hoće i svako će da tera po svome, i zapravo to je jedna potpuna anarhija. Onda gubi se i porodica, gubi se i društvo i podela uloga, ne zna se ko je važan, ko je manje važan, ko je pametan, ko je glup, ko je zdravo, ko je bolestan, i sve je jedna siva masa. I zato treba jako pažljivo sve to sagledavati i ne treba tako lako upijati i prihvatati sva ta pravila i sve te poruke koje se stalno ponavljaju i obrću u medijima. Treba dobro promisliti o svemu. Čak i ako mi imamo neko lično naše loše iskustvo u životu, to ne mora da znači da su svi ljudi takvi i da će to naše loše iskustvo koje smo imali sa nekom osobom da nam se ponavlja tokom cijelog života. Nego treba da se malo otvorimo za svet i da se pre svega da sagledamo gde smo mi pogrešili i gde je naša bolest i naša greška, naš greh, naša nastranost lična, koja je naša misao pogrešna, naše uverenje koje je pogrešno, koji naš postupak je loš. Pa tek onda da gledamo druge ljude i da donosimo odluke o tome šta je ispravno, a šta ne, i kako bi trebalo da se živi ovaj život. Dakle, samokritičnost i sagledavanje sebe u tom smislu je od presudnog značaja, a ne samo to da muškarci izražavaju emocije nežnosti i straha i onda će sve da bude u redu. To nije tačno. Dakle, zna se šta treba muškarac da bude. S
stabilan, oslonac, čvrst i tako dalje. Dakle, pamet u glavu i ja se nadam da ovo, ove moje reči mogu da budu nekome od koristi. Eto, nisam baš bio sasvim siguran šta ću da ispričam ovde, uključio sam ovu kameru pa rekao, ajde da neku spontano da nešto izdeklamujem i nadam se da je bilo smisleno i dovoljno pametno. Kao što rekoh, veče se bliži, pada kiša, čuli ste možda i neki grom, evo duva malo vetar, sad ću završiti ovu svoju govoranciju. Mnogo vam hvala na pažnji i vidimo se uskoro ponovo.